Dobar dan ljudi, ovdje King Nakar. Ovo je epizoda 3 u preživljavanju za početnike. Ja sam, da vas poštedim gledanja ovog, kako pravim. Napravio sam ovu kuću. Sam imao donje. Inače ovdje imao jedan drug, Boris 255. Nisam već snimao neke filmiće. Minecraft za servere. Minecraft server. Pogledajte i to. Malo je tamo glas izobačen jer mi je mikrofon bio neki stari, tako da nemojte se iznenaditi. Ok, ovo sam napravio kuću. Jedan chest, inače onu tamo kuću što sam imao na onim planima, to sam sve premestio. Nisam ništa uništavao, mrzelo me da uništavam. Tako da, evo ga, ovo mi nova kuća. Sekao sam ovo drveće. Tamo malo dalje sam sekao. Ste da uništim. Kako? Može tako da roni, a? Može? Dobro. Hoće da diše, pa skače. Crkni, crkni, crkni. Šta? Može da mu od ovoga. Nije. Ljudi, ako znate neke modove, koji nisu, za koje ne treba Forge i modloader, molim vas recite mi. Ili ako znate neki Forge koji radi, napišite mi link, adresu u komentare, jer ja sad to tražim, već 2-3 godine tražim Forge, nijedan mi ne radi, ama baš nijedan. Tako da molim vas ljudi, pomozite malo. Šta ćemo sad raditi? Evo sad ćemo dove lokvanje, pokupimo jedan stack lokvanja, da bi smo napravili stazicom, jer me mrzio plivam. Tako. Ajde da napravimo, da uzmemo ti lokvanje. Evo sad ćemo ovaj drug preuzeti, meni da osam te lokvanje. Evo. Evo ljudi, evo sad ćemo pravimo stazu jednu i nadamo se da će biti dobra. A znam i da pravimo i bolje stvari, ali evo ovdje na serveru sam ovdje ovako sam, tako da vam pokažemo kako vi početnici možete napraviti tako neke dobre kuće u početku. A dobro, ako nađete ove močvare možete napraviti stazu od lokvanja i bit će jako dobro kada hodite po vodi. Ne tu, jedan blok, tako. Tu smo mogli da uđemo. Stavite nasumično, tu se samo menja. Da menja razliku. Ajde još kupimo što. Evo. Šta radiš tu? Tu spustio u red. Nisi. A možete uzimati cveće ako hoćete za dekoraciju, tako. Da ja sam uzimao cveće za poštu vodu. Za kuću tamo gore, ali našao sam bolje, on je mnogo bolje. Šta ima da se penjem gore, dole, iz planima tražim hranu kad imam ovdje, napravim lijepo jednu pecaljku i šta, super. I pecaš i ribe. Imam beskonačno hrane, još upecam i neki resurse, tako nekad se upecaju resurse, kosti i tako. Imam sam upecao enchantovan dijamantski mač. Šta ima? Snaga 4, smrt atributa 4, sve bilo nešto kao. Znači bilo superno. Da sam još na serveru upecao. Ovako, single player uopšte nikad nisam pecao, tako da. Ne znam zašto ljudi, neki to me gledao i napravili filmić How to catch a fish. Kako hvatiti ribu. Smo debili. Nismo mi, neandertalci da ne znamo kako hvatiti ribu pecaju. To samo Englezi tako, Amerikanci.
Ali ovako, ovo, I Oziz. Australijanac. A, oni su malo bolji. Narednih 5 minuta ovo radimo, tako da preskočite. Šalim se. Ok, to je dovoljno. Stavi neku zemlju tu, čovječe. Ne ideš opet po lokalnom. ako osmrtije skupljate lokvanje, možete uzeti zemlje malo A lepše su lokvanje, ima mnogo lepše su lokvanje. i ovako popravite, na primjer, ako vam smeta. To je to. Ja, uzmete cveće, na primjer. Kako se ove cveće? Plava orhideja. Da. I kako se pravi? I ovako. Eto. Sad ćemo ovdje imati i gline, tako da možete praviti saksije. Da, Ja ću saksije da pravim. taj deo da je močvare, to je tako dobro. Pitka voda, imate tu ovih lignji. Ne znam zašto služe ove keste sa maslom. Da, i kad ubijete te lignje, možete uzeti sve kese sa masilom i ako nađete negdje u blizini ove, ako nađete ovce, možete im obojiti vunu u crnu boju i eto, od vune tako možete napraviti krevet, možete napraviti tako da ukrasite sa vunom, šta ćete. Ja sam ostavio krevet u staroj kući. Ali ne veze, može se raditi kad je kiša i kad je sneg. I sad ćemo ići quest for krevet. Quest for krevet. Evo tako. A najbolje da, ovo nismo rekli. Kada ubijete svinju, ovo meso koje dobijete, bolje da ispečete i... Da, nismo to napravili. Ispečete i Ubi. i bit će više će vas zasititi. Mislim da je jedno ispečeno meso 4. A obično vas zasiti 1. Jedan sam. Ili 1,5. Ili bolje da je 2. Jeste čuli da ima u novom Minecraftu, bit će, na primjer, kad pravite od nekog drveta, na primjer, tamno hrastovo drvo, bit će neka tamna vrata. Ja sam to vidio na Facebooku, neku grupu, ovo je baš cool. A znate šta, bit će nekoliko vrsta. Ima 6 vrsta drveta, pa će biti 6 vrsta ovih vrata. Ne znam da li su to oni nekim texture pack, šta su napravili, pojma nema. Onako, izgleda dobro. Jel čekam izađe nova verzija Minecraft. Evo, stavite ovdje, ispeče se meso. Evo, pokazat ćemo kada ostane i... Stavite ovo, isto što ti. Ima tamo 18, pogledaj imamo 18 mesa. Pogledaj 18 mesa gore u čošku. Evo, ovo smo ranije ubili. I evo, na primjer, evo ove... Sam ubio. Ja sam ubio. Ajde nastavi. Stavi svo to meso. No, stavi. Čekaj da... I nemoj da mi staviti gore. Ima dovoljno šta. Evo, da vam pokazat ćemo posle koliko će više da zasiti. Ali trebamo težinu da... Da. Težina na mirnom, da nas sad ne bi smarali zombi. Ovci... Normalno. Evo, normalno. No normalno. Jedino ako imate neko dobro, oružje, enchantum diamantsko, onda nek bude jako teško. Malo neki speć ćete bijati i tako. Evo, na primjer, ja ne volim ovu travu, pa tako nekad uništavam i... Napravit ćemo ovu farmu. Hoćeš? Kako farmu? Farmu sa pšenicom. Sad moramo da nađemo... Mislim da sve skoro nemoguće naći iz neko selo ovdje. Amplifikovano. Evo. Ajde napravimo... Evo, poću jednu sirovu kriminadlu pa da vidite koliko zasiti. Da, evo. 1,5, dobro. 1,5. Evo, napravimo bakli, treba će nam bakli sad. I Bakli, imaš tamo? I treba ćemo da otopimo ovo čudo. Malo drva da uzmemo. 4. To i... Ajde, uđi tu u desnici, pa će napravimo. Neće nam više.
Nema veze, ne treba nam jako puno. Ali može jako 16. puno. Ali može isto jako puno. Ovako. Uglavnom u ćošku imam postavite kuće, zavisi... Stavi ovdje, tu. Zavisi kolika je otprilike kuća. Mi trošiš sad, Al tako. Da se ne bi otprilike spanovali zombi. No, bogati su. Jasno. Znaš šta nisam mogli napravimo? A to treba jako puno. Kad umorat. Sa zombijima. Evo i otprilike sajte blizu. Šta je to? Ovako. Bude osvetljeno i evo. To vam je to. Šta ćemo sad? Imamo još. Okej, sad ćemo nastaviti. Okej, šta sad da radimo? Sad sam ja preuzeo. King Takari preuzeo. Šta ćemo sad da radimo? Malo mi dosadno. Ajde. Ono tamo pećinu sam rekao da ćemo istražiti, samo kad svane. Okej, u sljedeći epizodi ćemo da ono uradimo. Sada trebamo malo da uređujemo kućicu. Čime se ovo kopa? Slobot? Nije slobot. A vidi jasno. Slobotan se ovo kopa. Neki koji su glupi kao ja kopat će sa krampom. Ovo je glina. Nešto duboko. Okej. Šta ćemo ovako? Imamo UPRS 2 imamo čovječe. To je i više nego dovoljno. Ovo ćemo da iskopamo ovdje, malo me nervirate to boja. E sad to se, mislim, peče i dobije se cigla. E mi ćemo od tih cigli da pravimo saksije. I tako to. Saksije, onda blokove, cigala. Šta se još može praviti toga? Ništa. Ništa. Saksije ćemo malo da uredimo našu kuću. Okej. Ja mislim da je do sada gotovo. Ono, šta se to peče tamo? Hrana. Hrana je već i do sada gotova. I pazite na ove balončiće. To je koliko možete budite u vodi. To pazite. Ovako. Jeste, gotovo. I dobio si XP. Nešto ispečete. Ok, sad ćemo staviti ovaj metal. Ruda gvožđa. Čekat ćemo, vraćamo se kad se ispeče. Ok, metal je gotov. Vidite, sad smo isto dobili XP. Sad ćemo staviti 36 ovih gline. Ovo ide malo brže. Da, ovo ide brže. Ok. Sad ćemo nešto raditi i vidimo šta možemo. Šta sam, evo da. Ok. Sad ćemo... Ovo će biti gotovo u sljedećoj epizodi, epizoda broj 4. Pokazat ćemo kako se pravi, šta se pravi od gline. Istražit ćemo sve ove tamo pećine ćemo istražiti. Tražit ćemo rude i tako. Molim vas, subscribeujte, pišite komentare i nemojte zaboravite da mi date link od Forge-a koji radi. Neću koji ne radi. Ako možete, molim vas, Forge ili neke modove koji su dobri, a za koje ne treba Forge i modloader. Znači, treba mi link za Forge i to mi je najvažnije. Ako možete, puno vam hvala unapred i doviđenja. Ovdje je bio King Takar i Boris 255. Vidimo se u epizodi broj 4.